Glumica Ljiljana Dragutinović došla je u Beograd iz rodnog Prokuplja početkom 70-ih na studije glume. Tada i tu u zdanju kuće Legata u Knez Mihajlovoj ulici, gde je nekada bila smeštena Akademija za pozorište, film i televiziju, počelo je njeno otkrivanje i osvajanje scene i beogradskog asfalta. Kasnije su usledile mnoge uloge u matičnom ateljevu 212, ali i Narodnom pozorištu, Zvezdara teatru i drugim pozorištima. Uloga u televizijskoj seriji Više od igre donela joj je vrlo rano veliku popularnost, a publika je sa jednakom naklonošću gledala i gleda i u Banjici, Zaboravljenima, Beloj lađi, Profesionalcu, Kad porastem biću kengur i mnogim drugim filmovima i serijama. Ljiljana Dragutinović iza sebe ima i serijinu nagradu i druga značajna priznanja. Međutim, i danas se sa nostalgijom seća studentskih dana i mladalačkog poleta i čistote, neoprljenih sujetom i takmičarskim duhom koji su neminovni u kasnijem životu glumca, a njoj toliko strani i odbojni. Svoju poetičnu, toplu priču započela je u bašti kafane Kolarac ispred ulaza u nekadašnju akademiju, gde će nas nešto kasnije i uvesti. Ovde sam ja prvi put ušla u tu zgradu 1971. godine da polažem prijemni ispit za klasu profesora Predraga Bajčetića sa mnogobrojnom komisijom, naravno na čelu sa njim, jer je on primao klasu. I bilo je jako uzbudljivo. Ja sam jako uzbuđena, zato što ću ući prvi put posle nešto manje od 40 godina ući u ovu zgradu. To vreme koje sam tu provela mogu da nazovem tačno đačkim dobom ili adolescenskim, zato što jeste da sam imala 20 godine, ali bez obzira na to, posao, zapravo studije koje smo mi imali tu, na toj akademiji koja se u stvari ranije zvala Akademija za pozorište, film i televiziju, znači bio je takav da nas je prosto vraćao u detinjstvo. Te tako da smo mi tu u tim gore slušalnicama bili stvarno prava deca. I nakon završetka, dakle ja sam tu 3 godine završila, a onda je 73. godine mi smo se preselili na Novi Beograd, u novu akademiju koja je tada imala ime Fakultet dramskih umetnosti. Pošto sam blizu stanovala, relativno blizu, ja sam sa svoje dvoje dece, prvo sam im pokazala gde sam završila akademiju, a onda sam ono, pokušavala da uđem i uvek je bilo zatvoreno. Nije bilo nikakvog natpisa da bih mogla da vidim šta je tu trenutno. I tako sam godinama pokušavala i ništa. Sad mi je prosto žao što moja deca nisu sa mnom, da najzad uđu i da im to pokažem, ali evo, sva sreća, ući ću ja. U hodniku nam je privukla pažnju mermerna ploča sa imenima velikih umetnika koji su nam ostavili u amanet svoje legate, među njima i Ljubica Cuca Sokić, nekada komšinica naše gošće. U trenutku kada smo snimali, upravo je sklonjena jedna postavka, pa su zidovi ostali prazni, ali ne i u Ljiljaninoj priči i sećanjima, a srcem se, kažu, bolje vidi. Evo, tu sam i ne mogu da sakrijem uzbuđenje. Ovde, tu je nekad bila kabinet za profesore ili ti, ne znam, kaže se zbornica u školama. Tu su sedeli naši profesori. Tamo, ovuda, tu je bila biblioteka. Naša biblioteka. Onda, sad ćemo dalje da vidimo. Nije bilo ovih ispusta. Gore je bio sekretarijat, desno vrata je bio dekanat gospodina Radoša. Znači tu biblioteka
E ovde je bilo, otvoreno, s jednim šalterom i tu je bio sekretarijat. Tu smo naravno priložili molbe za, prijemni ispit. Ha? Tu. Ovde, jes. Smem da otvorim. Tu je bio bife. Pogledajte. Tu je bio bife i tu je bio Đole, koga smo mnogo voleli. Ona mi je pravio čaj i kafe. U nekoliko slušaonica seća se Ljiljana vrvelo je od života. Imali smo divne profesore, profesor dikcije, pokojni doktor Brana Đorđević, naša Ljerka, Maksa, koji nam je predavao scenski pokret i korepetitorka gospođa Klaudija, inače Ruskinja, koja nas je volela kao svoje najrođenije. I naš profesor Predrag Bajčetić, koji je bio tobože strog, a zapravo nas je onako prikupljao uza sebe kao neke piliće. I naravno, kad je bio strog, on je... Tu smo mi, znači, imali te svoje vežbe, to je podest bio veliki, scena, imitirala je scenu. I on je bio do ovde. Ovde su bili pokačeni čiviluci sa jedne i sa druge strane i onda neki džepovi od zavesa skroz tako i s jedne i s druge strane. A mi smo se unutra presvlačili, ako bismo imali akrobatiku, onda smo imali svoje, ne znam, trenerke ili trikoje. I tu smo naravno za razne, za časove glume držali svoje neke sklepane kostime. Jako, sam se uzbudila, pogotovo zbog ovih prozora. Ova dva prozora su nama bila sve u to vreme, zapravo kontakt sa svetom. Knez Mihajlova ulica je potpuno drugačije izgledala, pošto su poprečne ulice bile u saobraćaju, jedino ovaj deo ne. Onda smo mi, kad god je uhvatimo malu pauzu, pošto smo po ceo dan, bukvalno po ceo dan bili na akademiji, morali smo da siđemo dole do Snežane ili do Kolarca ili bilo gde, tad nije bilo ovih bogatih sendviča, nego je bilo onih malih jogurtića, znači taj tetrapak jogurt, parizer, i mi smo to tako u neki hleb stavljali, pojeli, popili onaj jogurt i tako skoro svaki dan. I nama to bilo dovoljno. Ali, pošto je ovo bilo stvarno zaptiveno na neki način, zatvoreno, zbog tih reflektora, zbog tih zavesa koje su bile i ovde, pokrivale prozore, a pošto je to bilo malo visoko, mi smo imali običaj da ovako sednemo tu i svi se načičkamo na te prozore, gotovo cela klasa, i gledamo prolaznike. E, onda su ljudi gledali u nas, pa se mi postidimo, pa uđemo unutra, zapravo shvatimo da smo u kostimima. A moja klasa je bila potpuno suluda klasa. Profesor je govorio da još nije imao takvu klasu. Svi smo došli sa strane. Jedino je i Jelica Sretenović i Jadranka Kastilin, jedino su njih dve bile iz Beograda. A mi smo svi došli iz unutrašnjosti. Pa su tu bili Radmila Živković, Azra Čengić, Jelica Sretenović, Tanja Bošković, Gorica Popović, Zlata Numanagić, Miralem Zupčević, Milan Štrljić, Branko Đurić, Branko
Jerinić, mislim, potpuno smo svi bili sa strane i Bajčeti se hvatao za glavu, nije znao šta sa vama da radi. I onda nas je naterao da nosimo neku radnu, ajde da kažemo, uniformu. Tanja Bošković je svim ženama, a bilo nas je više žena, sašila te neke crne suknje ovako na preklop. Jedna plemenita duša, Tanja. Bilja je ona bila malo i mlađa od nas, ali je bila darežljiva, bila je... Ja sam je godinama zvala i danas mislim da je... Zvala sam je moja Samarićanka. Jedna blagodarna osoba, jedna... Uprkos tom njenom inaćenju, da tako kažem, to njenom, ona ima neki lep ponos, ali u suštini je jedno dobro biće, beskrajno dobro biće. Dakle, ona nam je sašila te suknje, svima redom, posle smo mi te suknje nosili. I kad smo završili akademiju, crne suknje na preklop. Ispred nekadašnjih slušaonica još jedno lepo sećanje oživelo je u Ljiljaninoj priči. Dakle, kad sam ja dolazila na akademiju, kad sam ulazila prvi put, ovde su stajali Aca Berček, Miki Manojlović i Goran Sultanović i bili su onako obučeni kao hipici. Držali su neku kapu i dodelite nama siromašnim studentima. Tu je, naravno, sećam se da je prošla, živo se sećam, naša profesorica tehnike glasa, gospođa Ljerka, i ona im je onako stavila u kapu i kikotom ušla u zbornicu. Dakle, oni su tražili samo od profesora. I mene to nekako vezuje, dodelite nama siromašnim studentima, vezuje me za... Naravno, kasnije postanemo glumci, pa i renomirani glumci, sve to. I ta kapa je dodelite glumcima, me vezuje za tu Duška Kovačevića rečenicu iz komada Larry Thompson. Glumac koji odbija da izađe na scenu, odbija da igra predstavu, kaže ne mogu, ne mogu, ne mogu. Igram kraljeve i prinčeve, a živim kao pas. Tako da ta neka veza uvek postoji u svim vremenima. Zastali smo na kratko i u ulici Vuka Karadžića. Ovo je Vuka Karadžića broj 8, a inače smo mi na akademiji to zvali osmica. Ovde smo mi imali povremeno, zapravo jedan period, smo tu imali scenski pokret kod Makse sa gospođom Klaudijom. Tu gore, gde su oni prozori, znači tu smo boravili svaki dan po jednom, dođemo na taj čas. Jednog dana na akademiji ja dobijem malu cedulju, rukom pisanu, večeras u 20 časova, to je bilo 71. godine, plastični Isus u osmici. E onda su svi studenti dobili te cedulje, znači mi smo 71. godine u osmici gledali plastičnog Isusa. I bili beskrajno uzbuđeni, pošto je film Lazara Stojanovića otišao u bunker, crni film, zabranjeni film. Ne znam, mislim da se skoro mogao videti na nekom od programa na televiziji. Lepo nešto primavere, kaj medere, kaj nuštere. Ljiljana nas je odvela i do ulice Kraljevića Marka, na njenoj mapi najlepše beogradske ulice.
Krenuli smo od gornjeg dela koji izlazi na zeleni venac i u laganoj šetnji otkrivala nam je svoju priču o ovoj ulici gde je stanovala i celoj Savamali, čija se negdašnja lepota i značaj naziru i danas, uprkos prašini i zaboravu koji su odavno pokrili pohabane fasade i pločnike. Pa mogu da kažem da način na koji sam dobila potkrovlje tu ulici Kraljeviće Marke u to vreme, su svi slikari, pa čak i glumci, pošto nismo imali stanove, dobijali smo neka svoja mesta za stanovanje u vreme Zreleca. Pa je Mira Trajilović lobirala za glumce ateljeja. Tako da sam ja dobila to potkrovlje, tu ulici Kraljevića Marka broj 4. I bila sam presrećna što sam došla tu. Dakle, mogla sam da biram koje ću potkrovlje, ali me jako privukla reka i arhitektura na tom mestu, prvenstveno krovovi. Pošto jako volim pogled skrovova, pa još skrovova pravo na reku i na te čudne barokne zgrade i tako dalje ovde. Evo ovde dole, na uglu, nalazi se Manakova kuća. E, ta kuća, to je jedna od retkih sačuvana arhitektura, balkanska arhitektura, jedna od retkih, stvarno. Kamo lepe sreće da ih ima više, ali su sve one prvenstveno bile ruinirane, pa srušene. Niz ovu ulicu dole, kuda prolazi onaj traktor, ne znam, videli ste, traktori prolaze ovuda. Baš me čudi, ne čudi me, naravno. To je ulica Gavrila Principa i ona je dobila ime, valjda, po tome što je tu u Gavrila Principa nekadašnja ulica bila neka kafana, pa se u toj kafani skupljala Mlada Bosna i Gavrilo Princip i po Gavrilo Princip je dobila naziv ta ulica Gavrila Princip. Pogledajte onaj čaršav gore. U sve to, što mi se ne sviđa kako izgleda ove arhitekture, ali ona mi se čaršav sviđa. To je u redu, samo da nisu onakvi zidovi. Idemo dole, niz ulicu Kraljevića Marka. Mnogo je lepa, vidjet ćete. Conmigo meu pranto, viver, viver sem ti. Pogledajte koliko je kontradiktorna ova Savamala i ovo je jedan od dokaza. Tenho saudades de mim, do meu amor mais amado. Živeći u Savamali, Ljiljana je u dugim šetnjama dobro upoznala i Savsku obalu i Beogradsko pristanište, koji su poluuređeni, zapušteni i zaboravljeni, ostavljeni da nas odvajaju od reke, umjesto da nas približe. Nedopustivo, slažemo se s Ljiljanom, a promjena ni na vidiku. Nikoga izgleda nije briga. Ali da ne budemo previše tmurni i ne kvarimo sunčan dan koji smo ugrabili za ovu priču, zastali smo radije kod Manakove kuće gde je Ljiljana nekad rado svraćala. To su ova vrata ovde. Videla se neko šarenilo ispred vrata i šta je to sad novo ušlo unutra? Unutra su sedele neke žene koje su tako nekog profila domaćica ili... I one su se bavile primenjenom umetnošću. Znači, svaka je nešto radila. Da li je to bilo malo vajanje nečega, da li je to bilo pravljenje lutki, da li je to bilo odslikavanje na staklu, da li je šta god. I mene to jako privuklo. Ja sam želela da se učlanim, nekako da uđem tu. Uglavnom, kad god krenem put pozorišta, put ateljeja, tom mojom utabanom stazom, ja uvek tu svratim i uvek nešto ja tu radoznalo, ispitujem i htela sam stvarno da postanem deo toga, međutim zbog velikih obaveza, to su probe, predstave, mala deca, te kuće obaveze koje ima svaka žena u Srbiji i tako da ja nisam postala član, ali sam svaki čas ovde ulazila. A evo ovde dole, ako vidite onu jako
propalu kućicu. Tu se nekad prodavao najbolji ratluk u Beogradu. I dođo smo sasvim blizu zgrade gde je Ljiljana živela sa porodicom, ali i dragim prijateljima. U mirnom, skrovitom potkrovlju i tihoj ulici ostale su mnoge uspomene. Nekada tu nije bilo mnogo saobraćaja, deca su se zimi sankala, ali su u jednom trenutku u ulici počele da se okupljaju sumnjive dame u štrasu i periju i još sumnjivija gospoda. I tada je Ljiljana zbog dece morala da se seli. Međutim, i danas se s radošću i melanholijom u isto vreme seća najlepše ulice Kraljevića Marka. Evo pogledajte, ovo je jedna zbilja od najlepših ulica u gradu. Ona je onaka strma, ima red božanstvenih kuća koje su, sve ovo, cela Sava Mala je knez Miloš izgradio, a ovde gde su ove sad blindirana vrata, gde su tamo roletne, to su sve bili neki dućani, znači neki stari zanati koji su izumrli. Čak i u vreme kad sam se ja doselila. I taj moj silazak niz ovu ulicu, a da sam blizu kuće, a da ugledam tu najdivniju zgradu u Beogradu, evo pogledajte, ona se pojavljuje, pojavljuje, pojavljuje. To je sada Geodetski zavod. Za mene to je jedna od najlepših zgrada, možda najlepša zgrada u Beogradu. Ona je rađena u stilu neobarok i secesije i još nečeg ima u toj arhitekturi, ali ja nisam učena za to. Uglavnom, ta zgrada je rađena u 19. veku, a sada je tu geozavod. Ona je samo jednom, otkad je napravljena, renovirana. Samo jednom. Pogledajte na šta liči krov. Pogledajte to. Znači, ovo je bio zajedno sa hotelom Bristol, celom Karađorđevom ulicom, od Štajge, gore do, ne znam, pa ova ulica Kraljevića Marka, Zagrebačka, sve su to bile ulice koje su imale druge nazive, pa gore Admirala Geprata, Zeleni venac, Sava, Nebojšina kula, pristanište, sve je to onako u krug bio najurbaniji deo Beograda. Najurbaniji deo. I on je danas najzapušteniji deo Beograda. Sava Mala je najzapuštenija. To je tako prosto greota. Ja ne znam, prosto mi se ne laje pa ću reći da je greota, ali mislim, stvarno, to je takva grdna šteta da se to, evo, sve te zgrade, sve je to u katastrofi. Ovde, u ovoj zgradi, nekada je bilo izdavačko preduzeće Vuk Karadžić, kad sam ja živjela, a sada je čuveni magac. Znači ovde, sve ono što se održava, i izložbe, i filmovi, i video, prikazi, i ne znam šta. Ne mogu da se načudim čudom koliko je sve to zanemareno, zapušteno, zapostavljeno. Čini mi se da ovde neće niko od važnih ni da prođe ovom ulicom, jer za Boga ova ulica, tu da prolaze kamioni koji još više urušavaju sve ovo, tu da prolaze neki ljudi sa margine. Znači ni to u automobilima, crnim, sa sirenama, čak ni tada ne prođe ovuda. Jako bih voljela da neko od njih dođe i da vidi ovo prelepo čudo i ovu lepotu koja je potpuno vele. Trago un fado no meu canto, na minha alma, vem guardado. Tu sam ja živjela na potpuri i kao dokaz toga da je to tako, u ovoj ulici je najviše filmova snimano. Ja ne znam, jednu ulicu u gradu
gde je više snimano filmova od ove. Ja sam tu živjela na potkrovlju, bilo je veliko potkrovlje, ogromno potkrovlje. I to potkrovlje sam delila sa mojom drugaricom Azrom Čengić. Znači, delio nas je samo jedan tako mali podest. Vrata levo, vrata desno, to je sve zapravo bilo otvoreno, jer smo bile same na potkrovlju. I sa nama su bile, naše četvoro dece. Azrin, Miron i Jovana, moji Branislav i Ana i Srećko pas. Naš, zapravo, precizniji Azrin pas. Znači, mi smo živjeli na tom potkrovlju. Ja sam, moji prozori baš gledaju na ovu zgradu Geozavoda i gledaju na parče Save. E, pošto je moj pult od kuhinje bio, da šta god radim na tom pultu, ja imam pogled tu. Svaki put sam mislila kako bi bilo divno, neka mi oprosti Geozavod, ali kako bi bilo divno da se tu smesti opera i balet. Onako, svaki put, čak sam, mislim, i lobirala, ali, ko mene sluša. Uglavnom, tu na potkrovlju je jedan od najlepših perioda u mom životu, zato što sam tu rodila decu, zato što sam tu gledala u krovove, zato što sam tu gledala u najlepše zgrade Beograda, što sam tu gledala u reku, zato što smo do kasno noću sedeli, sačekivali jutro, sedeli uz neke tobož ozbiljne žive razgovore, sačekivali jutra i jutro je uvijek mirisalo na Savu, na reku i na hleb. Jer je tu bila pekara, divna pekara, ja mislim da još uvijek postoji, nadam se, možda ne postoji, možda je tu banka ili kockarnica, ne znam. Ali eto, ja sam, spadam u one ljude koje, spadam u melanholične. Pa čak i to što je tako, evo, te pukotine gore, vidite kako se to sve ljušti, raspada. I to čak kod mene više pre revolta izazove neku priču o tome da ja vidim tu istoriju onako kako ona je bila, da mogu da je zamislim, da mogu da zamislim te ljude, ko je to tako marljivo radio, gradio, sa puno ljubavi, bez velikih mašina. E, to je ono što je uzbudljivo i što u meni izaziva melanholiju, a melanholija jeste jedno plemenito osjećanje. Mnogo je lepše od onog san o američkoj sreći. Još jedno čarobno mesto na Ljiljaninoj mapi jeste i Gardoško brdo u Zemunu. Povela nas je u dom, tačnije baštu, svojih dragih prijatelja, poznatog stručnjaka za električno napajanje Jovana Mandića i njegove supruge Zorice. Tu, u klubu Beli Zec, otvorenom samo za prijatelje kuće, nadomak Sinđelićeve ulice i Milenijumske kule, zabeležili smo još jednu lepu pripovest. Priče o čarobnom vidiku, NATO agresiji i prijateljstvima i prijateljevanjima spleli su se u jedno dragoceno svedočanstvo o Beogradu i Beograđanima. Nek se ne uvrede Zemunci. Ovo je kuća gde sam dolazila pre nego što je ovde sagrađena, kad je bila samo poljana. Jer dolazili smo društvo, je dolazilo veliko zbog tog čudesnog, neverovatnog pogleda. Mi se nalazimo direktno ispod kule Sibinjanin Janka i pruža se pogled na Duna, na maltene ceo Beograd. Vidi se hram Svetog Save. I taj, znači evo nas opet pored reke Dunava, ali ovog puta to je stvarno priča o mitskoj reci. Je Dunav gojna reka, velika, božanstvena. I, znači, ovde me vezuje to prijateljstvo sa tim divnim domaćinima i pogled.
Jovan ima običaj da kaže dođite, pa kad ćete ponovo da dođete, samo što krenemo, kad ćete ponovo da dođete na pogled, na panoramu i tako dalje. E, znači, kad je bilo 99. bombardovanje, onda su nas oni ovde privijali. Tu smo morali nekako tu neku negativnu energiju kojom smo bili nabijeni, onako, tu neku imploziju da to izbijemo na van. I onda su oni organizovali da naprave neki klub ovde, a pošto se ova ulica Nizbrdo nekad zvala Beli Zec, nekad su se tu deca sankala, onda jednostavno su došli na ideju da se taj klub za prijatelje, naravno to nije kafana, nije kafić, klub za prijatelje zove Beli Zec. Taj Beli Zec je radio svaki dan i pogotovo za vreme bombardovanja. Tu smo dolazili, tu se pilo, jelo, besplatno. Tu se spavalo u vreme bombardovanja. Plašljivi su išli dole u podrum koji je vrlo lepo uređen, čak ima i podno grejanje, pa su neki plašljivi dole se onako šćućurili. Imali smo naravno i prostirke i ćebad i tu se znalo i da konači. Znači, mnogo toga me veže za ovo mesto i taj, sad to možda prepoetično zvuči, ali tih dana je stvarno bio pun mesec. I onda sam ja neko imala prijateljicu koja živi u inostranstvu. Pričala sam s njom telefonom i mobilnim i kaže ona meni, izvini, je li kod vas pun mesec? I to mi je bilo onako nešto najdirljivije što sam čula i onako najveća metafora za sve što nam se događa, jer mesec je jedan nad ovom kuglom zemaljskom. I ja sam bila zbunjena, da, i kod nas je pun mesec, kao otprilike da ne znam, da, pun je i kod nas mesec, umjesto da odgovorim ovo što sam malo čula. Znači, tu su bili, svako je jednom nedeljno, a dešavalo se i češće, imao zadatak da ode na pijacu, pazari na pijaci sve što treba, da bi napravio taj nedeljni, veliki nedeljni ručak za mnogobrojne ljude. Za veliko, veliko društvo koje, znači, ispunilo celu ovu, da tako kažem, baštu, celu kuću unutra, ceo podrum. Tu je bilo mnogo intelektualaca, mnogo bilja viđenih ljudi u gradu. Tu se govorilo i o politici, i o umetnosti. Pričali su se vicevi, volelo se i da se popije. To je sve tako bilo nekog. Svoj toj velikoj gunguli bilo je stvarno neke harmonije. Znači, tako jednom nedeljno, pa evo, meni je domaćica ove kuće. Ona inače ima ovu svesku, jednu od sveske. Znači, ona je bukvalno puna spiska ko je sve pravio ručkove tih dana bombardovanja. I evo, ja sam samo rekla da mi izvoji nešto, jer ne mogu da čitam celu svesku, pa recimo 17.10.99. pravio je Dima. Je to Dima Ponovar? Da. Pa onda 27.10.99. Aljoša, tripice na otoku sreće. Pa onda 31.10.99. Erol Kadić je pravio neki, zove se Tga za jug. Pa onda ručak koji se zove svadba, špageti, bolognjeze. Pa onda Mima, pa Lorenzo koji je pravio pasulj, pa onda Mile Perišić, prolični kupus, pa onda Mira Bobić, brokoli, na njen način, uvek je to njen način. Pa 11.7.99.
Vesna Jugović, Sote Strogano, pa Lorenzo, opet Papci u Saftu, pa Dragan Karaš, pa Bađa je mnogo kuvao, on je veliki kuvar. Sve besplatno. Pa izvestan Rade, volela sam tu njegovu piletinu, kasnije sam uzela njegov recept, tajno mi je došanuo. Pera, pa Ponomare, Boršč, toga se živo sećam. Tu smo došli glumci, puno je bilo glumac iz ateljeja, pa smo tu sedeli i jeli taj dimin boršč. Pa smo čak smo ispakovali da nosimo kući, da oni nose svojim partnerima. I toga je bilo. Pa Joza Gulaš, pa Bajka, Deči pasulj. Čudno. Pa Vlada, nešto ne mogu da pročitam, Vlada Marković i tako dalje, tako dalje. Znači, Joca je naravno isto pravio pasulje i tako. Znači, ovde smo stvarno, ružno je reći, mislim, da nam je u vreme bombardovanja bilo ovde prelepo. To je prosto ružno. Ono što je za mene najveća uspomena koju nikad u životu neću zaboraviti i možda sve ovo ne bih ispričala da nije ovog događaja. Sedeli smo ovde, veliko društvo, veliko ali malobrojno, ne ono koje inače dolazi svaki dan u ovu kuću i gledali put Beograda, znači svi smo bili okrenuti ka tamo. Ovo rastinje nije bilo toliko veliko, tako da je sve bilo stvarno kao na dlanu. A pošto su sada velike kiše, sve buja, pa i vidik malo zaklonjen. Znači, gledali smo u Beograd i pričali neke tako velike teme. Mislim, šta nam se događa, šta će sa našom zemljom biti, tako dalje i tako dalje. I u jednom trenutku, nad Beogradom, koji je svetleo, žario koliko je svetleo, kao da je neko ovako stavio ruku i regler povukao i to je samo bilo paf, mrak. Ali mrkli mrak. Mi smo sedeli ovde i nije bilo komentara, ne odmah, nego svi smo bili prvo zabezeknuti, jer to je stvarno najveće, onako najstrašnije nešto što se može dogoditi jednom velegradu. Da sve utihne. Da nestane. Beograd je nestao sa lice zemlje, sa lice Srbije. Znači, to se dogodilo i onda su krenuli komentari. Tihi, naravno, noć je bila. Šta se ovo dogodilo? Kraj nas je sedeo čovek, Joca, prvi na struju u ovom gradu. Joco, šta je ovo? Joca kaže, sredit će se. Ja kažem, kako da se sredi to? Sredi se. Joca je negde ušao, ustao, otišao, njega ne drže noge, ne može dugo da sedi i kad sedne zaspi. Joca je negde otrčao, mi smo tu sedeli. A koliko je prošlo vremena da vas pitam? 30 minuta. Za 30 minuta Beograd je ponovo svetleo, možda ne baš kompletan, ali videlo se da ima nade. Nismo ovom prilikom govorili mnogo o pozorištu, neke su nas druge staze ponele. Međutim, priče sa Gardoša setile su Ljiljanu i nadahnula je da nam ispriča ponešto i o njenom ateljevu 212, gde je počela da igra u vreme kada su se tu okupljali, stvarali i družili Zoran Radmilović, Taško Načić, Borislav Pekić i mnogi drugi velikani. Ja sam obožavala Osimihiza i zvala sam ga onako interno broj jedan. Šta vam je to, Ljiljo? Ja kažem, to vam je iz Alana Forda,
broj jedan, a ko je Alan Ford? Onda ja njemu pričam i onda samo jedne rede ja okačim njemu, on je imao svoju malu skromnu odaju, da ne kažem kancelariju, ja mu okačim broja jedan na kolicima. E, sad je on razumeo šta je broj jedan, a kaže, znači, mi sedimo u istoj loži i gledamo istu predstavu, kaže on meni. I tako. Njega sam volela, Zorana sam obožavala, Batu, Bata Stojković, moj veliki prijatelj. Znači, svih tih ljudi se mnogo moglo čuti, pa i o ovom Beogradu o kome danas pričamo, mogla sam čuti od pokojnog Bate Stojkovića u njegovoj familiji koja je bila verovatno tamo gde je geozavod i gde je bilo prvo srpsko društvo. Verovatno je njegov, kako se zove, otac bio član tog društva, prvog srpskog društva. I znači, o toj neke genezi porodica, starih beogradskih porodica, mogla sam čuti od Bate, mogla sam čuti od Butkovića, Čika Buleta, Baja Bačić, koji je bio ono čudo, mislim, svaka strana reč, svaka latinska reč, svaka ono, za lingvistiku, zbilja, tata, mata. Za sve smo mogli pitati njega, on je bio enciklopedija. Tako da su ta druženja bila stvarno u mojoj mladosti divna. I tu smo provodili, tako dođe jutro i mi tako izađemo. E sad, pošto je priča bila i malo i o bombardovanju, nekako se to dogodilo da je mnogo ljudi na okupu, mnogo ljudi koji su čak i saradnici bili ateljeja, a ne samo stalni članovi. Okupljali smo se dole kod Novice u bifeu i pili, ali puno pili viskija. I onda smo naravno i pevali. E tu dolazio Sergej Trifunović, donosio gitaru, Vlada Bajka, pa je tu Jagoš Marković pevao operske arije. Pa, mislim, svi smo pevali, Beatlesi su bili pevani. Znači, sve je to negde htelo da odagna onu realnost koja nam se događa. Druženje, toplina, otvorenost bili su imperativ beogradskog duha. To je u novije vreme malo utihnulo, ali nadamo se ne zadugo. Ljiljana pamti da su još roditelji govorili da se najlepše družilo uz petrolejku za vreme rata. A sećajući slične pojave iz vremena bombardovanja 99. kaže, volela bi da ne čekamo neku tako veliku nevolju, da budemo bliski i srdačni jedni prema drugima. Danas su ljudi jako otuđeni. A ima i ona varijanta da ne, recimo moja generacija, ja ne znam, iz moje generacije da neko ide po kafanama pa naručuje neka skupocena jela, pa ne znam, da si bi u zapletu, da si bi ovde, ja mislim, nikud ne idemo, mislim, od tih kafana. Jednom sam otišla pa sam, aha, to je to, pa dobro. Ali mi se uglavnom okupljamo, makar ono što važi za moje okruženje, okupljamo po kućama. Jer očigledno da su takva vremena i krize i tako dalje. Znači, to je jedno društvo, veliko društvo i dalje je na okupu. Mi se družimo i dalje. A jesu ljudi otuđeni, pogotovo mladi. Ja mislim da su mladi otuđeni čak od te naše generacije, zapravo moje generacije. Oni naravno sede isključivo po kafićima, pa su za jednim stolom sede devojke, za drugim stolom sede momci, pa onda je to sve bez romantike, bez udvaranja, niko ne zna, ne ume više niko da se udvara. Sve to tako, kako da kažem, po nekim kružocima, iz tog kružoka nikako da se izađe, iz te zamke, u stvari životne, drugarice, pa po 10 njih su najbolje drugarice, pa tako i dečaci, a onda ih život tako zarobi. I nikako da izađu iz toga i da sretnu
sretnu dušu svog života, da tako kažem. Pa danas je to smešno reći, ali jest da sretnu svog partnera sa kojim će da prožive neki život, makar kao u bajci. Živeli su srećno do kraja života. Što da ne?